toliko ima problema da ih prosto ne možemo pobrojati za ovako kratko vreme. A šta možemo da savjetujem našim studentima? Pa mogu da ih savjetujem i mi da ih savjetujemo da ne odustaju. Da ne odustaju, da rade svoj posao i da se bore za jednostavno časnu profesiju, za časnost profesije. To ni malo nije lako u ovakvim okolnostima, ali ovde to, nažalost, nikada nije bilo lako. Mi već 30, možda i više godina živimo u distopiji, dakle, urušavanju sistema i mediji su samo, dakle, jedna od institucija, ako mogu tako da ih nazovem, koja je jednako kao i sve druge institucije izložena jednostavno nečemu što ne bi trebalo da se dešava uopšte u civilizovanom društvu. Zašto kažem civilizovanom društvu? Ako imamo političare čije su puna usta o tome da idemo prema Evropi, ima prema evropskom putu, mediji su predobar lakmus da se vidi da li zaista idemo prema Evropi ili ne. Ako mediji služe vladajućim krugovima i vladajućoj oligarhiji, a nisu u službi građana, onda nam je veoma jasno gde zapravo idemo. Koliko su važni lokalni izbori, toliko su važni lokalni mediji. Zna se ko dobije izbore na lokalu, dok dobije i u državi. Prema tome, kakva je situacija u lokalnim medijima, takva će biti situacija i u onim, ajde ih nazovemo, državnim i onim velikim medijima. Pa zato je da postoji takva, dakle, korektna saradnja, duboka, ozbiljna saradnja, sigurno da postoji značaj. Akademska zajednica je zajedno kao, jednako kao i medije, marginalizowana i mislim da imaju zajednički šta da kažu i šta da ponude ovoj zajednici, mislim društvu. Tako da ta saradnja je više nego potrebna, ali kada su ljudi okupirani svojim problemima, akademska zajednica svojim, a mediji svojim, onda su ljudi nekako i separisani, znate, svako brine svoje probleme i malo razmišlja o onome kako bi mogli ti problemi da se zajednički premosti. Tako da u tome vidim problem nedovoljne saradnje, nepotpune saradnje medija i akademske zajednice.